Pre svega, želim da kažem da je izuzetno lepo danas biti u društvu žena preduzetnica. Kad kažemo žena preduzetnica, stvarno sam se susreo u razgovoru sa njima sa jednim velikim entuzijazmom, što je za mene zaista prijatno, ne mogu kažem iznenađenje, prijatna situacija, jer kad smo razgovarali, naravno razgovarali smo i o fondovima koje grad Pirot, odnosno o merama koje grad Pirot sprovodi, ovo je pretposlednja mera u ovoj godini koju sprovodimo, ostalo nam je samo konkurs za stare zanate. Kada govorimo o ovom javnom pozivu, mi imamo 30 prijava, od kojih formalno pravno 21 prijava ispunjava uslove. Od 21 prijave odabrali smo 11 preduzetnica koje će potpisati ugovor sa gradom Pirotom i čiji će mini, jel tako, preduzetnički projekti biti podržani. Ono što je interesantno u strukturi zahteva u prijavama, skoro sve preduzetnice traže sredstva za dobijanje opreme, za obnavljanje opreme ili za kupovinu nove opreme, što je apsolutno u redu. I naravno, konkursu nije bilo obavezno učešće, odnosno kontribucije, odnosno doprinos preduzetnicama, međutim, one su i dalje izjavile da će oko milion dinara biti uloženo u te projekte, tako da zaista mislim da je ova mera pogodila opet u centar i kao što je Nenad rekao, da ćemo mi tom merom, sa tom merom da računamo ozbiljno u narednom periodu, ali nije loše da kažemo i da, kako je i Nenad napisao ovde, da su i ostale mere, kao što su obuke na radnom mestu, realizovane sa 100%, javni radovi realizovani sa 100% učenikom, samozapošljavanje sa 97%, help sa 100%, subvencionisani krediti realizovani su 99%, žensko preduzetništvo sa 100%, stručna praksa će nakon drugog poziva sa 100% i za stare zanate ćemo videti. Tu obaveštavamo ljude da je 15.9. raspisan konkurs i da traje do 6. oktobra. Tu imamo takođe budžet od 1,5 milion dinara. Ovde su grantovi bili od 150 do 250 hiljada dinara. I zaista smatram da podrška ovakvim mikro i malim firmama, kada sam čuo da ovde imaju po 6-4 zaposlenih osoba, to me zaista prijatno iznenađuje i verovali li ne, ja zaista smatram da je i ovo diversifikacija privrede kod nas, dakle što više preduzetnika, to više radnih mesta, što više radnih mesta, to je više porodica koje osiguravaju svoju egzistenciju, to je privredni zamah veći, a time, samim tim i lokalna samouprava rešava opšte stanje u svojoj sredini. I zaista, kao što Nenad kaže, ja nemam ništa drugo nego da svima vama čestitam, pre svega da se zahvalim što ste se odazvali pozivu našem, da vam poželim sreću u daljem radu i da znate da grad Pirot i za vas i za ostale preduzetnike koje smo nagradili preko lokalnog akcijnog plana za zapošljavanje, možete da računate i na dalju podršku u ovakve vrste, a i na svaku drugu podršku u budućnosti.